Čekaj, kad dođeš na tehnički, šta radiš? Znaš što radiš u Jugoslaviji? Vadiš novac, evo ti para, vidimo se juče. Ej, a ne smete da čujete više cecu? Kažem sad smemo, izašli iz zatvora. Izašla je? A joj, je dobro. Makedonska želja? Pustite cecu! Pustite cecu! Pustite cecu! Meni se ne sviđa uopšte. Kad je on napravio tu modifikaciju, ja sam rekao, neću više da pričam s tobom, letiš van iz kluba. Napravi ga na ništa, ali šta da mu kažem, ne mogu ja da kažem ono što se meni dopada da se more njemu. On za Verana Matića, jedan snimak. On će li glada, ode će da pada, druga grada. Gledam sad ovako, najružnije tablice imamo, znači najgore sve, em su male, nikakve, neugodne, kao da ih je dete šaralo. Šta ja znam, moje su krivotvorene, ja sam jedva izašao s ovim iz Hrvatske. Ozbiljno, kad smo vidjeli tri lava. Samo srpski ima dobro dupe. The more cars are coming from France and Germany. There's one people from Japan, one coming from Iceland, and even one from Lithuania, Russia, Bosnia, and two people coming from New Zealand. And what about beer? How much beer was there? Was consumed 20,000 liters of beer. There's still one evening. A noćom je tek trash, mogu da ti kažem. Ima jedna velika tenda na koju dolaze neki buddy box nama bendovi. Ono, vidiš neke dedice koji sviraju neki takozvani rock i onda kao svi se vesele. Puštaju Briljantin, recimo, pa ne znam, neke evergreen hitove. Sekta Ultra Sekta! Išla prevremena, a garantuje se do ovaj sigurno bi ga kupio. A što je otišla Vaca sada? Brate, Vaca otišla ko furija u sred noći. Opasno se nešto naljutila. Mogli smo kupimo iz pačeka. Ste se svađali, ne? Pa nemam pojma, žena, znaš, hoće iz pačeka, ja hoću Dijanu, ja kupio brdo maketa, potrošio pola para, otišla s nekim Slovencem, užas. A ne veze, mi palimo za Francusku, pa kad se budem vidio s njom za jedno nedelju dana, pitat ću šta je bilo. Zašto sam ja sad nervozan? Zato što preksutera radim, zato što je došao međunarodni susret koji se neće dogoditi još 2 godine, sve će biti nešto lokalni, nekim pozicama, 20 auta, 30 auta, ludnici. I onda će za 2 godine biti u nekoj jebenoj škotskoj. Sali, s kim to sad ideš na kupanje? S Evom, Hrvati. Je li to zato što je Vaca pobegla sa slovencem? Ne, a?
Vaco, ono, ništa ne propuštaš sem gotivnih malih mesta po Provansi, gotivnih riba, mio mirisa, voždine s pačekom po super putevima. Vidi ovo jebote. Au. Katastrofa. Jao. Le meilleur club de Cassis donc est né il y a maintenant on va dire 25 ans. Donc à l'origine 25 ans, c'est-à-dire années 76-77. Hein. Voilà, à l'origine moi-même, mes deux frères et mon père, donc nous étions donc agents Citroën, donc déjà passionnés d'automobile, nous avions donc un garage à Cassis, un garage Citroën. Et puis donc à l'époque, on a commencé à s'intéresser aux produits parce que la mairie nous a toujours intéressés. Et petit à petit, on a eu la chance donc de commercialiser et de développer donc cette activité. Последняя машина за производню Citroënovih šasija na svetu, molim. On va dire un petit peu au départ par le fruit du hasard, mais il est vrai aussi que très très rapidement, après c'est la passion du produit qui nous a fait croire en ce produit. Et on s'est de suite rendu compte également qu'il y avait dans ce produit quelque chose de très ludique et que cette Méhari n'était pas en fin de compte la camionnette que tout le monde pensait voir, mais un véhicule qui au fil des années, donc allait traverser les années, et surtout avec une image de produit ludique, donc un véhicule de loisir. Everything is fine in here. We have a nostalgic of Meharis. Last year we have sold 6 brand new Meharis to Japan. And how much is the new edition? 12,000. 12,000. Yes. It's brand new. When you move this 8,000. If you take care, you may drive it for 20-25 years. Ovo je jedna džinovska apoteka gdje se kupuju aspirini koji ublažuju bolove nasubutih pacijenata obolelimi. Od bolesti, zvanost, pačetizam, dijanizam, mekarizam, citroenizam, autizam. Aj zdravo. Elisa, idemo, šta ćeš mi pokazati sale sada? Ja mislim da u stvari najbolje da završimo sa mehanom. Zato što imamo sve, a nećemo se više svađati da li ja više volim Spačeka ili ti Dijanu, i da završimo s tim i kupimo Meharija i uživamo! Pazi, zgazit će te kolo! Još šta voziš? A Meharija. A čekaj, koji tip ga to prodaje? Ma neki motoras prevuku. Ja sam zadovoljna, Sale, to je odlično, ti si sa Hrvaticom, ja sa Slovencem, našli smo se na sredini, došli smo kući, ja mislim da je to savršeno rješenje. Alo, Stevio! Dobar dan! Mi smo saznali da, jel vi prodajete ovog Meharija? Ja, prodajem, ali ja biram i kući. Ali to će da smanji cenu. Cena. I ne znaš kolika je cena, već je smanjiš. Čekajte, kolika je cena? Njega na godinu proizvodnje raste cena, što nije za druge automobile. Koliko mu to onda dođe? Ovo je mnogo skupo, mnogo. Pa dobro, može za pola. Ako se vi pokažete da ste dobri vozači. Sale, bre, ja ne znam da vozim. Kako bre? Čekaj, stani malo, ti voće kupuješ auto, ne znam da voziš. Čekaj, Sale, ja sam mislila da ti znaš da voziš, pa da znaš da ja ne znam da vozim. Normalno, ja im samo lišu kad ti pasiš voziš. Da vi nećete da nam date ako ne umemo da vozite. Ja ne znam da kupujete mehani, nemate bre ni dozvole, nemate ništa. Ja sam mislila da ćeš ti da me voziš. Pa ja sam mislila da ćeš ti mene da voziš. Ja sam mislila da ćeš ti mene da voziš. Pa ja ne mogu da verim. Koliko se ja shvatio, vas dvoje mene vozite bre ovde. Ajmo mi da položimo vožnju, pa kad položimo vraćamo. Onda dođi. A vi nemojte nikom da prodajete. Ajde. Pa ja nemoj
Guantaname. Ra. Hoću Dijanu. Uroši, hoću Dijanu. Hoću Dijanu. Uroši, hoću Dijanu. Hoću Dijanu. Hoću Dijanu. Uroše, hoću Dijanu. Hoću Dijanu. Hoće pivo? Hoću pivo. U svome stanu. Uroše, hoću Dijanu. U svome stanu. Hoće pivo?